A vidu ove, pa ona nije ni išla prati drogu, ona je to išla na sajam, a mene nije ni rekla. Dodajte vam, da vidimo šta radi. Ne diraj, ne diraj to. Dajte da pregledamo, dođi. Sad je ovo sve odutlje. Ne diraj to moje, što su tajne. Nisu tajne, ima mene da pitaš, ja sam starija žena, ima da pitaš. Da si dragi od godine dana, od godine dana. Kako ste Bogom dao? Dobro, kako ste vi? Gdje ste i bila? Eto, isto ja malo prati neki vežba tako. O, vidi sjelo, pa ja ni ne znam za ovo sjelo, a vi mene kako niste pozvali? Ja čula za sjelo i na vrata se pošla da perem panjeve i vidla i sad da... Dobro nam došla, draga moja. Hajde ti sjedi. Hajde ti sjedi, Bog ti dao. Sela Malejke, kako ste? Dobro smo, dobro ste vi. A ti? Što ti mene nisi čekala? Halali, kona, Bog ti dao i ja požuram malo ovo sjelo. Šta vam, ja sam sa ovom panjivom utekom. Riba ćeš mi sutra panjive cijelo. Hoću, hoću, halali, hoću, sve ćemo papraviti. Sve ćeš papraviti. Papravit ćemo se. Ja neću se znam, ni zašto. Super, papravit ćemo sve. Sve ćeš ovo zato što si me prevarala. Dobro. Može, dogovorila smo se. Nek znaš. Može. Ja neću više da mislim. Nemoj ništa, bit će sve u redu. E tako da smo načito. Tačno, tačno, u redu. Kad ima, kad rečem u koliko sati ti odšli. Može, nisi meni sata imala. Dobro, drugi put ćemo se dogovoriti, hoćeš dobiti. Dobro. U leđima ponju. Rad, nek postane malo. Da, da imam malo vode. Malo vode ti malo se veseliti. A, vidu ove, pa ona nije ni išla prati drogu. Ona je to išla na sajam, a mene nije ni rekla. Dodajte vam, da vidimo šta radi. Ne diraj, ne diraj to. Dajte da pregledamo, dođi. Sad je ovo sve odutlje. Ne diraj to moje, što su tajne. Nisu tajne, ima mene da pitaš. Ja sam starija žena, ima da pitaš. Drugi će pogledati. Kud ideš i šta ideš? A bez pitanja? Ne smiješ ići me. Pa zato te nije ni zvala. Moraš me pitati, ja moram znati kod ti hodaš. Tajne se ne pričaju. Nema tajni, kod mene nema tajni. U nas je sve javno. Šta je ona to kupila? Da vidimo šta je kupila. Pa nije ništa, pa ništa nije ni radila. Pa nije prala, to je išla. Išla u kupovinu, majka draga, kako ona mora ići? A je treba, i ja sam. Pa i ja sam, koji je ona snaha? I ja hoću da idem na pijac. Ne dirajte. Hoću i ja ići na pijac, neću ni ja prati ponjava. Vi meni samo da ja perem ponjave, a vi odeste na pijac, hodeste tamo. Sad nećete ništa dobiti, ja se mora da pitam. E, hoću ja da idem na pijac, neću ni ja da budem samo snaha i da služim kod. E, Boga mi, ja isto hoću para da idem na pijac. Nemojte se vi svađati. Ivan ćeš dati para, kad je ona išla na pijac, hoću ja da idem na pijac. Ona bi nije samo hodala. Ona bi hodala. A šta je koja skupila? Pogledaj, pogledaj. Ja sam ponjave i mi nisam. Ovdje što su kazni. Iću ja prati. Sutra ćeš prati, čite dan ćeš ribati. Ja ću sutra ići u Cedina, ti ćeš ići prati ponjeve. Evo tam daj ponjeve. Ja sam danas prala ponjeve, a i ti ćeš sutra sigurno ćeš naprati ove ponjeve, ja samo pratiš one druge što imaju. Ja sam sada oduzmem i da nemate. E, sutra ću ja ići na pijac, ona je danas išla, ja ću sutra. Hajde ti, majka, ostavim, treba ću ti. Evo tebi ova polca, nemoj da ostane. Hajde vi još koju zapjevajte, vi biste se sad potep, draga moja. Nećemo se svađati. Svadljive. Ona bi oproba. Mogu samo da kažem jedno, da ste odlične voditeljice. Pa možete vi to komotno i bez mene. Još sam možda. Izvinjam se kada sam leđao. Ne, no znademo mi to i bolje. Još sam zaborala za polčaj. Ja se sada trema zato što ste vi kod nas prvi put. Pa ne, neba veze. Zamislite da sam deseti put. Ko isti čovjek? Kad ti više puta slavna, tu malo bolje. Ja ti ništa se nije desilo. Pa nije, ali eto, znaš, kad nekog vidiš prvi put malo... Ja, Nano, sad cijelo vrijeme konto da ja odem, da ja vama prepustim ovo, pa da dođem kasnije po materijalu. O, sva šta ti onda vidio. I čuo bi bilo svašta. Evo moramo našim gledalcima samo reći da je udruženje žena Koprivna, Cazinja, tako? Jesam, da. Koliko djeluje ovo već udruženje? Koliko godina? Ovo djelo, udruženje djeluje od 2008. Od 2008? Da. I vjerujem da ste svašta prošli zajedno. I radom i nastupom i obilježavanjem i svačim. Ali eto, pošto ja inače ovako volim onaj...
vidite ovako do ukusnu hranu, vidim da je tu i hrane dosta prošlo. Da, kuhamo i da ste i naroda nahranili. Kuhamo, bilo. Puno i puno radimo. Sva što smo mi dočekali. Radimo Berenska sijela. Ostane smo dočekivali. Aha. Da. Radimo Berenska sijela. I više od jednog samolica. Naše. Da čekujemo druženje, pravimo, pa kuhamo i hranu i svašta. Izlazimo na sajmove. Bude li ista hrana na bude sajmove. Bude li aktivnosti za Ramazan? Pa bude, i to imali smo i ove godine iftar. Da, Bajramsko sjelo, sve mi to imamo. I šta Nano bio ovom ponjavom, ćeš ti nju... Pa sa ponjavom ću ja, slagala, jer me ne služi, slagala, otišla bez mene. Pa desi se, šta ima veze, hajde. I znači tako... Dobro je prošlo. Dobro je prošlo, jel? Dobro je prošlo, mnoga i gore biti. Hoće li biti do zime još kakvi... Pa hoće biti sajmovi, imamo mi u Sazinu, radimo sajmove redovno. Ove, ima sad, bit će, kad bude kestene, one, ne znam kako se zove, kestenjada. Kestenjada. To je u Pećgrad kestenjada, kod nas je... Sajm, kestenjada. Pa da, i onda bude još jedan, ovaj, sazinska zima i bilo, imali smo sazinsko ljeto, radili smo i tako to da obavezno držimo. Ne idu baš sve žene, ali ima nas koji idemo raditi sajmovi. Koje hoće, mogu raditi, koje neće, noš. Ono što se tiče hrane, bosanska je tradicija, vidim, da, nema ništa da. Novo komponovano. Ništa, sve mi, sve je bosansko, znači radimo bungure, trhanje na šeste. Tradicionalna jela kuhamo, kad idemo na sajmove, nosimo sve, ove godine smo pradili. I kad dočekujemo goste. Da, isto tradicionalna. Ovo je malo. Bosansko sjelo. To smo mi, smo to samo malo pripremili. Brzina. Neće biti već puno. I previše. Ali da smo mi znali, mi bi toga još dobro. Moram sam već gledao sam da je bilo više hrane tamo u backstage-u, ovaj, nismo snimali. Sakrili. Tako da smo nekako ostavili ovo, hajmo reći, najljepše, ovo, najslađe. Da. Kolači prevladavaju. Da. Rešediju nisam probao, ne znam kako se kod vas ovo zove. Na šest. Rešedija isto se zove. Ovo biti na isto sam. Isto nisam. Nisam je, evo, ne znam. Da. Znači, odlično je, kogod je pravio odlično. Sve, sva hrana. Radili smo mi isto smo i na hajde. Ta mlada je pravila rešediju. Ova što nije pravila. Ova što nije pravila ponjava, odnosno već. Išli smo mi na hajde za vrijeme. Došli na pijacu bez pitanja. A i tamo ste bili. Pa smo radili ovdje u druženju našem, isto to onda ozla na snimanje zimske kuhnje, a gore smo išli za Ramazan, za iftar. A recite mi, imali kakve saradnje sa drugim gradovima, opštinama u BiH? Imam, u BiH smo mi prošli sve gradove, znači, lako za sajmove manje, ali za nastupe smo prošli sve, znači, cijelu Bosnu, Hercegovinu, Hrvatsku, Tursku, tri put smo išli u Tursku. I u Austriju i svugdje. Sad ovo malo korona kako je bilo, malo nas ispriša. Malo je bilo pauze malo. Pa da, malo pauze, pa nismo išli, a inače imamo svog harmonikaša, Harisa Tahirovića, tu je on. Samo čekajte da neko zove. Samo čekamo da ko pozove i mi smo nama tu. Spremni odmah. Mi smo, samo da. Pa ima, sad će druženje krenuti. Uglavnom vi sad koji ste prisutni, imali vas još? Ima još. Uglavnom tu ste, hajmo reći, možemo reći godinama zajedno. Da, pa dobro, da. Imaju neke ima koje su. Ima koje poslije. Rade, pa je... došle poslije pa rade, pa ne mogu gdje biti s nami i tako. Da, ne znam da li sam upitao koliko ima članica alkohola? Mi smo imali, kad se naše društvo osnovalo, imali smo preko 100 članica. Aha. Pa se onda bilo još jedno, tri društva se još uključilo, pa je to sve prošlo, znači mi smo obostali, opet smo ostali sami. Ali sad je sve manje, daljina je pokupala, ošlo je sve van. Ja, to je to. I tako da, koliko ako nas mogu, je toliko? Ako mogu ja malo s Mine, Dede. Smo ja i Mine od početka može. U suštini osnivači udruženja. Udruženje je znači na početku osnovano na području ove tri mjesne zajednice, Ljubijantić, Donja Koprivna i Gornja Koprivna. E onda je otprilike u Donjoj Koprivni osnovano još jedno i tako. Najveći problem je što omladina ode. Imali smo jaku folklornu sekciju, čak tri tima folklorne sekcije smo imali na početku, znači stariji uzrast, srednji uzrast ili omladinu i najmlađi uzrast gdje su bila djeca otprilike od 5 do 10 godina. Kako naše stanovništvo nažalost odlazi, tako nam je jako teško formirati folklornu sekciju jer na području Gornje Koprivne djeluje osnovna škola, ali djeca dok završe osnovnu školu i krenu u srednju, tu su obaveze i teško uskladiti, znači probe i
nastupe i sve. I tako da, da imamo problem što se tiče folklorne sekcije, jer taman kad, što kažu, uvježbaju i kad možemo s njima ići na nastup, djeca odlaze. I stari isto tako, nažalost, omladina je sva otišla, tako da evo mahom su žene koje otprilike su već kod kuće. Imamo nešto i mlađih žena koje evo ovdje trenutno nisu prisutne upravo zbog obaveza i zbog svojih poslova. Imamo članova koji su samo članovi, ali nam nisu aktivni, ali nam financijski pomažu i dobro dođu, uglavnom tu su. Uglavnom, evo, od 2008. uspjeli smo da se održimo i da funkcionišemo kao udruženje. I zaista, ove žene, pogotovo ova naša izvorna grupa, one su voljne uvijek i otići na nastupe i posjetiti druga udruženja. Aktivno se udruženje druži sa drugim udruženjima na području kantona, ali recimo evo i na području BiH, Sarajeva, pa ste išle u Brčko, pa Travnik, pa Busovaču, pa nama je bila jedna od gostiju. Tako da, nama draga gošća je i Rafija Muslić. Tako da, zaista trudimo se. Prvenstveno, znači, se baziramo da očuvamo ova starinska jela. Malo prije smo pričali. I tako je. I da očuvamo tradicionalne, odnosno, ručne radove. Znači, sve ove žene znaju hekleti, plesti, vesti. I to treba preći, prenijeti na mlađe generacije. Da ostane jer, to. Tako je. Jer, vjerujte, omladina, prvo što je, što se to više u školi ne uči, većina omladine čak ne zna baratati ni sa običnom iglom, a da ne kažemo onda kad su u pitanju ručni radovi. Tako da, eto, nastojimo da očuvamo tu tradiciju, a da ne spominjemo da nam Hasan, recimo, tu isto tako među omladinom pomaže, on je on čuva, ja bih rekla, sve ono što je nekada bila tradicija i običaj. To ste u pravu, to ste u pravu, zaista. Valja on nama glave. Posebno s njegovom bojnom kućom. Da, da. Tako da sve se uklapa. Mi smo često njegovi gosti, on je često naš gost. Tako da je tu odlična saradnja, kad bi poredili. Da. To super. Nano, ovo što si malo prije galamla za ponjavu, to se prije pralo na potocima. Da, voda. Da, sine, tu se ribalo. Onim, kako se zvala ona? Kamen se tu, od kamen, pa nije bilo četke, ma nije bilo četke. Ko je imao četku mogo? Ko je imao četke, tu uzmeš ponjavu, pa kruhaš. Ovo ponjavu, pa sa jedne strane, pa sa druge. Po snahi. Sine, dobra voda, pa samo ovako baciš u zonu. Dobra voda. Pate sreba onaj klisen izvodu. A sada mašine, sad je uhavuja, hoće li ispreti, neće li ispreti. Bome, nju mašine izdere. Ali sad se manje prlja. Manje nego prlja. Do se sve rodilo, do se sve kopalo. Pa zaželo, pa sve. A išlo se... Mislimo šta ovo, nije bilo ni prostirke. Prešti ideš po onim platcama, one platce gole, samo ima ovako se džada prostirta gore, gdje dolaze gosti. I ovaj plac. I plac ovako kroz onu. Ponjava. I to se onda vremeno kalo ustero, nije to bilo odmah. Dobro, naravno, kad ti spomeni mašinu, pa grehote ovu mašinu i ubaci, to je ručni rad. To pa samo ne, se ne spori. Pa ne, mi nema ovo sa sinove žene, sada je mlade, neće tu. One samo hoće, one će tepe. Tepije i telefon. Pitaju, ljubate mašinu, pa sasno će biti tako. I pita izgori kruh, pita i telefon. Ostaneš pored na šestici. I mene naučili, ja sam zaljubila. I ja sam kruh. I onaj moj kruh izgori. A, sreće što nemam nikoga u kuću, pa da ona galavne. Kruh se zapali, kad počnem rišati, ja onda vidim da je moj kruh. A rekao, Bože dragi, šta su mu ovo dale, šta mi džabe nadmrlajše. Ja bom, šta ću, moram. Naučila sam se malo.
moram... Telefon je za nas sam. Sad ima telefon. Koja je sam i mora ima telefon. Jednom sam ga dan bacila preko sve kuće. Šta će ja mi... Ja Boga nisam čuo. Sad moram sve drugo raditi. A ima telefon. Šta će mi... Sad ćete mi reći. Ali opet je dobro. Dobro je ako javiš se djeci, čuju te djece, viđaju, haj nek imaj sam. Nije gore. Evo i djeca će gledati ovo na televiziji. A hoće, sine, svi su danas ostali kod kuće, ja došla vama, svi ostavila. Svi ih je ostavila, rekla, moram ja ići da vidim to. Čemu se tu radi? Čemu se to radi, šta je tu? Haj, kaže majka, brete, pa da te vidimo. Rekao, ajde majka, boga mi sina, ja sam njima sve pripremila. Ovo ostale su sine i zetovi, čeri, sve ostalo. Sve ostalo kuće. Sve puna kuća. No ne, ovo je bitno. 16 rohije ostalo. A ja sve ostalo, majka i vaša. Haj ti majka, kaže, mi ćemo tebe odvesti, ti hajte, ništa se ne skiraj. Mi ćemo kuću zaključiti kad pođemo i... Da si dragi od godine dana, od godine dana, da si dragi od godine dana. Čekala te ja imam zemana, ja imam zemana, čekala te ja imam zemana. Rekla, dobro, sve mi sredite to kad dođem. Ove pjesme što smo imali priliku da čujemo, jel se to pjevalo kad se nešto radi? Pretežno ili kad je sjela? To se sine pjevalo žetelce kad ženju... To je malo ono da čovjek olakša se. I ženju žetelce i idu za kraj. Kad se radi, kad se umori, mi onda fino sjedemo u hlad, pa fino jedna zavedemo u pjesmu ko naša nado, pa se pjeva fino. Dok se ne odmorimo, pjevamo. Kad dođe se do četvrte strofe, već kraj njive, gotovo. Odmorimo mi, a onda u Perušačima smo isto pjevali, u Kopačima pjevali, Žetovci, sve to pjevalo. Veselo bilo. A najljepši su bili Perušači, sine. Jak sam bila djevojka na odicu. A joj, meni drago iću Perušači, mamaka sam svi. A ja ne znam koga, neću jednog breći. Da ste svi došli, sad neću jednog. Sad ćemo, ne znam nikako ne pričati. Veliš nano, bilo momaka lijepi. O, bilo momaka, sad nema, sad jednog momka ima i drugi ne dolazi u obzir. A mi po desetak. Dok se nije udalo. Aha, i kad se uda, kad se, za kojega ćeš se uda, to pravi tvoj momak i tu se udaš, se ukradeš, ovi drugi ne znam da se ukrati. Jade onda su to. Onda im žao, taj što nisam jao. Bilo taj sretnik. O Bože, svašta je bilo. Lijepa vremena. Da, bile su lijepe vremena. A sad nema ni peršača, nema sad oni barač. Traktor poberu, dorenu, preberu kroz anu. I to naritko ima. Nema to svak. U nas u jedan čovjek u selu, sam sije kurze, ima krave. Niko drugi. Sad su modi nokti. I kako sad žene... Telefon. Da, i kako žene će tako kurze, nikako. Nikako. Pa zato, nema ništa. Boga mi onda bilo zdravije. Motka isto. Ja bi s vama mogu razgovarati ovako do mraka. A mi smo stvarno i kratki smo s vremenom. Ja bih vas zamolio za kraj da raspjevate još jednu. I na, Bože zdravlje, mi ćemo se vidjeti opet. Ako Bog, dojte Bogam opet. Učite nam bujrom, kaj god dođete, dobro se došlo. Tako je se dali. Eto, mama ne izbro šta god da bude, ovo da ne bude i pozdrav svim gledalcima i selam. Vol me dragi, vol me sreća moja, vol me sreća moja. Voli sa rodbina tvoja, sva...
Nemojte šta da zameti, Bogu da, pa mi ćemo se. Možete, moramo. Neće mi dati u samu. Ajde, eto, ajde, još jednom. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.